Jagoda, ja računam da je tebi sada tamo bolje. Svako ide tamo gdje misli da će mu biti bolje. I Rode su sigurno tamo gdje im je bolje. Gdje su Rode, tu je dobro. Rode, draga moja Jagoda, kad im neko otme stan ili kad im uđe tamo gdje je njima dobro, one se tuku do krvi. Ne daju. I ljudi idu tamo gdje im je dobro. Ja sam sinoć, ti bi rekla zaludan posao radio, ali ja kažem, nadam se. Došli su neki ljudi. Neko će doći. I Rode, valjda. Ovako više ne može. Propadao smo. Ajde, probajte pa da vam pokažem kuću. Dobro, slaš. Ne morate. Ne, Peđa, sine, treba da ti pokažem. To je tvoja kuća, Peđa, treba da vidiš tvoju kuću, kako da služite se. Dobro, je. Da pokažem kuću. Ajde, samo ljudi, treba da vidite. Sedi. Ulazi. Ulazi. Da. Ne, da ti kažem, nemoj ti ništa da brineš. Ja to kontrolišem, čovječe, pa tu ne smije zafali jedna kutija. Ako nešto zafali, ja ću se najebe majke i njemu imam njegovom duvanđi. Jest, jedan je stradao, da. Alo, sedi. Ne kažem tebi. Nije tvoje da brineš o tome, čoveče, lepo sam ti rekao, tvoje je da brojiš, znaš šta treba da brojiš, a ja ću sve da iskontrolišem. Ajde. Ne mogu se da pričam, ovdje imam jednu stranku, jednu lepu stranku imam. Pa moram da prekinem. To je, da. A doćeš ti na red ako budeš bio dobar. Vidjet ćemo kako se pokaže. Ajde, gotovo. A gde si, bre, ti vidio sa? Nemate ko zejtina, a? Ja šaljem poruke, šaljem ljude po tebe. Radim sve što je u mojoj moći, a ti da izvineš, ne jebeš me 2%. Pa je to lepo, vidio sam. Evo, došla sam. Došla si zato što znaš šta će ti se desi ako ne dođeš. Jebote, ja hoću lepo da dođeš na dobrovoljnoj bazi sama, ne ovako da te privodim na silu. Pa nisam ja policija. Ja sam biznismen, nisam ni političar, mrzim te pedere političar, nego jebi ga, narod traži neke sposobne ljude i šta ćeš? A razumeš? Razumem. Kurac moj, ti razumeš, vidio sam.
ti da nešto razumeš, ti bi došla sama, ali tako? Jer ti živiš sama? Živiš. Ti znaš da ti muž neće skoro doći. Imaš malo dete, vidio sam. Malo dete. Živiš u opštinskom stanu. Ne znam da me sad razumeš, vidio sam. Ne razumem. A ne razumiješ me? Dobro, vidio sam. Neko nešto razumije, neko ne razumije. Sad imam ja nešto konkretno ti kažem. Ili ćeš da me slušaš, ili i ti, dete, letite napolje iz stana. Razumeš? Ja ne volim ništa na silu, znaš. Ja nisam siledžija. Mi u svemu možemo lepo da se dogovorimo i bez ikakvih problema da komuniciramo na razne načine. Da se sporazumemo i da se pomažemo. Nemoj sad. Pa šta nemoj sad? Sad ili kasnije isti kurac, jebanje. Ajde, presmeti se ovdje. Moram za Beograd. Radim. I dete mi je tamo. Ma, kako dete? Milanka će priču o dete. Milanka ume s decom, skuvat mu i kafu i sok će mu dati ako treba. Pa šta se opireš? Ajde, opusti se, pa nisam ja životinja. Dobro, ajde, ne moramo sad, ajde. A nema drugi put da me zajebe, znaš? Razumeš? Eto, vidiš da možemo lepo sve da se dogovorimo, ne moramo ništa na silu. Ja ne volim to kako se te zove kad je neko... Navalentan. Navalentan. Ajde, idi sad, molim, ti na neka posla. Idi. Evo ti ključ. Javit ću ti se. Milanka! Milanka! Vidite, ovde Toza drži svoje stare cipele i staro odelo koje mu treba za njivu. Toza je bio pravi seoski čovek, voleo je zemlju, bio je radan i vredan. Čim je izišao iz vojske, odmah je počeo da radi zemlju. A nije morao. Imao je lepu, veliku državnu penziju, mogao je da živi ko ministar, ali ne, Toza voli da radi zemlju i radio je, evo, ceo vek je radio zemlju. Sad ću da vam pokažem ovu sobu, to je Tozina soba, tu je Toza spavao. Ja sam to malo sredila, vidite, sad ću da vam pokažem nakoju kako malo vazduha da dobijete, malo prirodu da vidite. Divno može da se spava, tu noćas možete spavati. Ne, mi idemo za Beograd, gospođo. Da. Stvarno u poslu smo i drugi put, da. Sad ja, kako vi hoćete, ja sam htjela, to je tvoja kuća, da ti pokažem, a sad vi, kako vama odgovara. Kaže hvala. Sad još da vam kažem ovu prostoriju ovde. Tu Toza nije koristio. Tu vam je neki stari nameštaj, nabacane stolice, stolovi, sve je zapušteno. Pravo da vam kažem, ja tu nisam ni ulazila. I mislim, šta bi ja tu trebala da radim? Slabo mislim da smo dovoljno vidjeli. Pa ja isto mislim, to je to. Mislim, vidjeli smo sve, to je to. Ne, niste vidjeli sve. Ima još tamo iza kuće, to je Toza sređivao, pa sam htjela... Nema potrebe, nema, mislim, to je to. To je to. Rako! O,
Poslova Milenko. Ovo će on da reguliše. A ste ga urnisali. Ej, Beograđani, memicu vam jebem. Odo ja na pivo. Ajde u travnju. Ne verguj. Nemoj, stani. A stani iza kad ćeš al nas, jer onda možeš se jebemoj. Izvedite, gospođo. Prestani, ja otvorio. Jebem da ti jebem. Izvinite, moj. Trebali smo odmah da ga izvučemo iz vlada. Ma što nismo? Pa što nismo? Kad si hteo se biješ s onim. Ma daj, nemoj da sereš. Ajde, jedi go. Idi pizdu mat. Puši kurac. Deco, nemojte da se svađate. Što je pokvareno, može i da se popravi. Ajde, uđite vi unutra. Zatvori. Pa šta otvori, zatvori. Zatvori kao obu idemo, ajde. Pa vidi nas. Šta nisam normalan, jebi ga, pa mora. Sad ćemo mi da popijemo rakijicu. Evo, sad ćemo mi da se raskomotimo. Ja ne mogu, Makaruša. I da popijemo. Ma kako da ne? Evo, sad ćemo se popiti. Tako. Ružo, ružice! To je Deša. Uđi, Dešo, ovde smo. Evo nas gladni. Uđi. Ne moraš ništa da pereš, ja sam sve oprao. Morat ću da kupim nove šerpice. Ne brini, Dešo, ja ću to da sredim. Imam goste. A čuo. Dobar dan. Dobar dan. Oma su počeli da ih ogovaraju tamo kod zadruge. Loču i samo ogovaraju, sve se puši. U lepo ste selo došli prijatelji, ovde nema pola čoveka. A ta polovina nisam ja. Ja sam još gori, jel da Ružo, ja sam još gori. Evo Ruža me hrani, nisam sposoban ni sam sebe da nahrani. Eto kakav sam ja čovek. Takvo sam selo i zaslužio. Nemoj tako, Dešo, pa nije naše selo tako loše. Peđa je došao zato što je njegovoj materi Toza ostavio kuću. A nemoj. Da. Tebi je ostavio. Ne, moje Kevi, moje mami. Mislim, mi uopšte ni ne poznajemo Tozu, još ne znamo zašto je to čovjek uradio. A ne bi to Toza slučajno uradio. Toza je bio pametan čovjek, a ne budala. Nemoj tako o Tozi mladiću. Toza nikada ništa ne bi uradio ofrlje. Niste ga razumeli. Nema on ništa protiv gospodina Toze, nego prosto se pita što da mu ostavi kuću, nije kuća mala stvar. A to, pitamo se. A što se vi to pitate, pitam ja vas. Toza je bio uman čovek. Mene je spasao da me ne ubiju komunisti. Mnoge ljude je pomogao. I sad šta vi tu imate da se pitate? Toza vam je dao kuću, je tako? Jeste. Kuću uzmite i tačka. Da mi popijemo, pa ćemo posle da razgovaramo. Evo, izvolite, ajde, Peđa, sine, evo i tebi. Evo ti Dušo. Živli. Ćao, mama, ja sam. Sve je u redu. Pa sve je u redu, mama, pa ne bi te lago, čovječe, šta ti je? Pa keve mi, pa bez veze. Nešto, kablovi u kolima su se nešto shvasi, nije ni bitno, ti objašnjam. Daj ga, ajde. Ćao, Rađo. Prigledajte kradnu, a? Pa ne mogu da te zovem ako sam u policiji. Ne može da se zove kad si u policiji. Nisam nikad bio, neki čovjek mi je ispričao. Ajde. Veruj mi, sve je u redu, opusti se, ajde. Molim, daj mi smiri nju. Hoću ja, važi, prva stvar, ujutru tebe zovem, bez brige. Zatvorit ćemo prozor. Znam, ajde. Ajde, ostaću bez baterije. Ajde. Čoveče, ubija me, majke mi. Ponekad mi je drago što nisam imao roditelji. Ajde, leži. Odakle ti pivo? Poslednji, brate, poslednji. Nemoj samo da se ritaš i da praviš neke nagle pokrete. Šta ćemo ako auto ne upali ujutru? Pamet će. Gaj svetlo. Odmah. Šta ću ti pričam? Priču za spavanje, šta? Pa mogo bi baš, ne?
A sad ću da te karam. Nadam se da ne krčeš, a? Ne, šta ti? Vlasničkoj i carinskoj kontroli. Passengers destination Rome, Milan and Prague are requested to proceed with the passport and customs control. Jugoslovenski aerotransport obaveštava. Dobar dan, izvinite, može vožnja? Izvinite, je li slobodno? Još od 45. Dokle ćemo? Na Čuboru. 30 evra. Molim? Kažem lepo, 30 evra, stvarno ne mogu niže da te vozim. Pa dobro, šta gledaš sad? Ajde, ne radi mi gepek, stavi ovde na zadnji, možeš? Ajde, nemoj, molim te, ja da izlazim, ono ulazi, izlazi, ubi me promaj, ajde. Nema problema, mogu ja i sama. Pa gurni malo, tako. Ajde, zatvori prozor, molim. Evo, odmah. I odakle stižete? Iz daleka. Ja? A odakle? Iz Amerike. A tamo je dobro, jel? Da ti kažem, svugde je bolje nego ovdje. Ja da sam nešto mlađi, ja bi znao šta će ovako. A živiš tamo ili... Živim, da. I koliko dugo nisi bila ovdje? Dugo. Došla malo kod svojih, ja? Nego, da te pitam nešto. Jesi udata? Jao, niste uključili taksimetar. Ajde, šta da ga uključujem? Pa zna se koliko je vožnja. Rekao sam 30 evra kad si ušla, nemoj sad molim. Nema potrebe da ga uključujem. Ne razumijem kako nema potrebe. Pa zna se koliko je vožnja. Pa koliko je? Pa 30. Čega? Čega evra, čega? Kako znate koliko košta vožnja ako niste uključili taksimetar? I da hoću da ga uključim, ne mogu. Zašto ne možete? Pa ne radi. Ajde, nemoj da se brineš, ako ti ja kažem da je 30, onda je 30. Mislim, to je ta cena, niko te ne bi vozio ispod. Ćuti, bre, ima nas svakakih. Ja volim pošteno, pa šta bude? Ranim, bre, decu, neću da me udari neki baksut, razumiješ? Pa bolje je tako, jel? Se zna red, svi smo zdravi, svi veseli. Nisi ti dugo bila ovdje. Gledaj malo, uživaj. Eto nas na krstu do Kaš-Piks. Bežiš od mene, ljubavi. Bežiš od mene, ljubavi. Svake noći sve je teže, jer ti nisi tu, jer ti nisi tu. Svake noći sve je teže, jer ti nisi tu, jer ti nisi ljubavi. Pa, ovo nije normalno. Ustaj, bre, ustaj. Evo mi kesaću. Kada sam spavao u pilani. Ajde, ajde. Idemo iz ove mukojebine. Evo, još 5 minuta samo, molim. Vidi, baka nam opala stvari. Ajde, diš se, jebo. Evo svapa, jebo si mi kebo. Što se dobro spavao. Bre. Ti si u prethodnom životu bio testeraj. Ja, brate, kako sam dobro punta, čovječ. Oka nisi sklopio, oka. Čovječ, vidi, ko nam je opravo ovo, evo te. Baka je.
Bravo, baš lepo. Samo se celu noć neke drvoseče da me napadaju. Joj, sam moraš neku operaciju daš, majke. A osjećaš miris klope neki? Ma osjećam miris tvojih nogu. Ne, seri, jebote. Ne, ozbiljno, ovo su prženice, jebote. Znaš? Nema pravo. Mame mi. Uje, ovaj pere i čisti, batka. Dobro jutro. Dobro jutro! Evo i kafice. Jeste li dobro spavali? Mogu vam reći, gospođa Ružo, da sam baš dobro spavao. Kako ko? Evo, ja sam vam spremila i prženice i sira. Super. I pravo da vam kažem, tako mi je drago što ste došli, puno mi je srce nekako. Ja ti rekla su prženice. Moram da idemo. Ajde, slabo ćemo, pa 5 minuta, čovječe, žena Sad, napravila, recimo, ajde. vi najbolje znate vaš posao i obaveze ali Moram žurimo, Beograd nas čeka, ajde. Ali žao mi je da odete da niste ništa pojeli pred put, pa kako ćete gledati? Evo, u naš dom. Vjerovatno. To je Milenko oprao, kaže da ne idete kaljavi. Stvarno, da? Čovječe, baš ga je sredio. Svaka mu čast. Ali Milenko je dobar čovjek, a? Milenko je jako dobar čovjek, naši ljudi su jako dobri. Čovječ, on ga je sredio iznutra, jedno. Pogledaj. Ajde, deco, nemojte da me zaboravite. Dođite. Tako ste mi tako ste mi ulepšali u ovoj staro, izvini se, malo sam se potresla. Gospođa Ružo, pa evo, čim budemo imali prilike, doćemo. Dođite. Kaži nešto mi pičko. Doći ja sa Kevom, mamo mojom, za 2-3 dana. Za 3 dana me, evo. Feđa, dušo moja, nemoj da me zaboraviš. Dođi, sine, pa ovo je tvoja kuća, to je sve tvoje. Dođi, sine. Gospođa Ružo, hvala na svemu. Evo, imamo neka posla u Beogradu, ali dolazimo od dole. Pozdravite Milenka. I čuvajte se. Hoćemo, hvala. Hvala. Da, možemo samo da upadimo se. Srećno, neka... To ide u pičko mater. Nemoj me zaboraviti. Izvijete. Beži, Ružo, beži! Pogazit ću te pa ću te ženiti u pičku. Da? Izvolite. Mama, Ko je? ja sam mama. Ko? Marina, mama, Marina. Ne čujem. Marina, otkud ti tu? Evo me, silazim. Marina. Slušo, Marina. Zlato moje, pa što se nisi javila da Steva dođe po tebe? Ista si, ništa se nisi promenila. Ajdemo, ja ću. Marina moja. Ne znam, Šavenci. Niti gde je ovo selo u pički lepoj materiji. Ko će to kupi kuću? Zajebano je, jebate. Znaš, ono... Pa i, brate, ta ekipa, bre, čudni neki ljudi. Ja sam mislio, znaš, da je to priča, jebate. Ko? Pa, znaš, ono, kao seljaci se bodu nožima, kao uvrnuti su skroz, brate, stvarno jebate, a? Ma ne, bre, nego i da nađeš neko budalo, kupiš ta, koliko možeš para dobiš, a? Da, znam, znaš, ono da je neka vikendica, jebi ga navali, znaš, nešto, ono, pri Dunavu, taj fazon, bilo bi super, ovako. Zvoni stigo. Vidi, jebate, meni zvoni mobilni, šta će to da bude? Paco. Gde si dole? Baš te spominjem. Znam, brate, znam samo o tome i mislim. Bili smo nešto van grada. Pare? Pa recimo da sam nešto našao. A objasni. Slušaj,
Slušaj, jebote, dolazim za pola čuke, sve ću ti objasniti. Kaka životinja, ja tačno osjetio ga spominjem. Kaže, malog mi ne dovodi, ako nema pare, nek se seli iz grada. Da se selim iz grada? Pa mamu mu, bre, jebem seljačku, onu pičku mamu. Peder jedan jebote. Pa sad neću ništa da mu dam. Pa i nemaš ništa da mu daš. Nemam, brate, i ne da. Mao kurac više, dosta mi ga jebote. Kad on će me seli, seljačina jedna je. Dobro, bre, šta si se razgoropadio? Pusti mene, ja ću to završiti, nemoj se ne breš. Ti ćeš da završiš, brate. Znaš šta, tako da ga roknemo, tako ćemo to da završimo. Roknemo govedo. Molim te, kakve su ti to priče? Koga ćeš ti ja rokneš, bre? Šta i da ga... da robijaš zbog kretena, bre? Pusti mene, ćuti i kenjaj. Uvalit ću mu priču za kuću, kao prodat ćemo je za neki dan i gotovo. I šta, prodamo kući? Dule, jebi ga! Evo imamo 5000, toliko su skupili. Jebi ga, znaš i sam da ništa od toga je. Ništa. Bolje da ga roknemo dok smo još pri snazi, ozbiljno. Bolje mi njega nego on nas. Ama, koji ti je kurac, bre? Počeo si da razmišljaš isto ko Dule Paco, bre. Šta ti je, jebote on? Samo sereš, jebote. Ti uopšte znaš šta znači da ubiješ čoveka? Ti znaš, brate, šta znači da ubiješ čoveka. Pa boli me kurac. Uostalom, idi pa ti razgovore s njim, ja neću se mešam. Pa Eto, idi pa završi. Idem, brate, kad nabavim utoku ima da odem ja kod njega, znaš. Šta kad nabaviš? Šta ćeš da nabaviš? Glumiš ti, a? Si ti ništa nabavljaš, ću obe ruke ti polomim pičkali ti materija, ja si čuo? Sad si ti, neki krimos, zajeban si, malo bi da rokaš po gradu. Čuo si to tako treba? Pičko jedna. Taki ko ti jebu po zatvorima, jedva čekaj. Šta je bre, mamu ti jebem? Vidiš da razgovaram? Ajde, čovače, vozi. Ti će budeš kriminalac. Ja sam bre učio kriminalce kako se bije, kako se mangupira, ali nisam kriminalac, jer me to ne interesuje. Tebe ako interesuje, idi pa se jebi s Duletom Pacom. I jesi za njega. I zaslužujete ja drugog. Šta je bre, mamu ti? Pa Marću, kurac bre! Ti izađem sad! Sjeća li si vratio? Čuo? Seljak, ti se kurac! Dobro, brate, ti odmah jebote, šta si se raspodario jebote. Kako se Razgoropadio. Razgoropadio je. Razgoropadio se, kaže. Pa, Kad pređem most, ostavit ću te tamo. Pa ide autobusom. Boli me kurac, trebam i auto. daj, baci me do ćoška pa... Ne može! Ne može! Nisi ti ja rođa. Nisi, ja sam tebe uvijek doživljavao više kao Radmilo ovako. Ti si nekako nežna ta duša. Ne, jebat ću ti mater, sad vidjet ćeš. Samo seri, polomit ću ti ruke i noge. Baba, boli te me vozi da kupim pljuge samo do ćoškića. Šta je fal? Lepa, zgodna, mlada. Pošten posao radi, ne prenemaže se, ne kuka, radi svim srcem. Zna kako je danas teško dobiti posao i kako posao mora da se čuva kad se dobije. O čemu ti? Onaj devojci iz kioska. A naš bi pao u nesvest samo kad bi mu neko predložio da radi taj posao. To je njemu ispod časti. Maš misli, njemu je ispod časti. A toj lepoj devojci, koja može da bira gde će i s kim da radi. Ne, njoj nije. Ona radi ko da dobija 1000 evra. Znaš kad bi onaj naš radio takav posao? Nikad. On misli da je neko. On je onaj njegov mufljuz. A ona, dete, mislim, ćerka može da mi bude. Ona ozbiljno shvata život. Radoljube. A može kod predsjednika u kabinet. Realno može. Pi tu kafu, hladit će ti se. Da. I slušaj, da ti još nešto kažem. Ići ćeš ti, blago meni, od sutra na neki drugi kiosk da kupuješ politiku. Na taj više nećeš. Ti nisi normalna. A dete može da mi bude. Ja samo hoću da kažem kako... Jesi završio? Jesam. Dobro. Zato što hoću i ja tebi nešto da kažem. Ona kuća.
nećemo da je uzimamo. Ja ne znam ko je taj čovek i neću ništa što nije moje. Eto. Pa dobro. Šta? Pa dobro. Pa dobro. Ako si tako odlučila, dobro. Ma da. Rodoljube, ti si tražio da zaboravimo tu kuću. Ti si tražio da je se manemo, pa o tome si mi trubio još u Pančevu. Šta sad hoćeš? Ništa. Ako si tako odlučila, dobro. Mada mi ne znamo ko je taj čovjek. To ti kaže, mi ga ne poznajemo. Sam si rekao da ga ne poznajemo. Jel ga ti poznaješ? Ne poznajem. Eto, to ti kažem. Se ti sećaš nekog Svetozara, Toze u tvojoj familiji, da ti je neki rod ili ne znam, tako nešto? Ne sećam se. Pa eto, mi se ne sećamo tog čoveka i ja neću ništa što meni ne pripada. Razumeš? Razumem. Sve ja razumem. Samo ne razumem kako to donosite odluke, mene niko ništa ne pita. Šta imam da te pitam kad si ti sam tražio da zaboravimo da se manemo te kuće? Jesam, a onda si ti odlučila da je uzmemo, a sad si odlučila da je ne uzimaš. To si ti odlučila, pa si ti ta koja je odlučila. Mene niko ništa ne pita, pa ne može tako. Vi odlučujete, očekujete da se ja složim. E pa ne može tako. Neću da se složim. I gotovo. Ti si zaguberevac, majke mi. I jesam, nego šta sam? Ti si mi za bečku operu. Odlučuje. Ja samo treba da dižem ruke i da usvajam. E pa ne može tako. Prošla su ta vremena. Dobar dan! Kako ste? Meni trebaju one male sijaličice. Koliko vati? E pa sad ja to već ne znam, ali to su one male okrugle za na zid. Kao da su ugrađene u zid. Alo bre, zemljače, možeš to malo tiše bre, jače si od Sony korporacije bre. Nemoj da radiš šipka ko zadnji put. Zemljače, da ti objasnim, da ne dužim. Ja pravim lokal. Lokal. Da. I sad meni trebaju te male sijaličice, hoću da ih bude mnogo, razumeš? Ali to meni služi za ukras, ne za da se vidi. Sad kad bi ti meni rekao koja je to cena, da ja vidim jel ja to mogu ili ja to ne mogu. Razumeš? Cijenu čega? Pa tih malih okruglih sijaličica, one je jako, male, kaže meni žena, uzmi te male okrugle jer one jako svetle. U stvari one mogu jako da svetle, a da ne troše uopšte struju. I znaš šta je najinteresantnije? One su, to kad iz plafona, one uopšte ne vire. Nema da štrči ništa. To sve izgleda kao da je fabrički ugrađeno u plafon, razumeš? Jebeš i mater, ajde, beži mi od štanda, ajde. Čekaj, zemljače, da... Nemoj ti meni bre, zemljače bre, čibe odavde bre. Mamu ti jebem, nemoj te vidim više ovde bre, ubiću te. 10 dolara. 10 sva, brate, izvadi mi dan, molim te. Za kafu? Može, ćao Aki. Aki, zbrljaj jednu, daj meni još jednu pa nek ide život. Sedi. Ja sedim. Daj čoveče, nabavi više neku stolicu, ceo život sedim na ovim gajdom. Aki, stvarno, treba nabavimo neke poštene stolice, dobit će nam ovi poslovni partneri hemoroide. I, da čujem. Nisam normalno lov. Čekaj ti objasnim, stani malo, vidi. Slušaj me, jebem mater, mogao sam te donesem, ali sam teo prvo se nešto konsultujem. Čekaj, ti to meni sad slažeš priču, a? Čekaj, mogu da kažem, bebe? Možeš, samo brzo i odmah vadi pare. Švaba dobio nasledstvo. Kuću na selu. Kuća do jaja, predratna,
visoki plafoni, gips, onaj parket što ide ovako, kako se kaže. I kakve to veze ima sa mnom? Kako nema, čovječe? Kako nema? Čovjek nam nudi 5 soma odmah da kupi. Ali to je budalaština, veruj mi. Mislim, ja se ne razumem, ali kuća vredi bar 200-250 soma. E sad vidi, Švaba kao da mi prodamo to za konjiće, za 10 soma, da ti damo deo duga. A lepo misli mladić, pošteno. A mislim, moj kurac lepo. Za konja da proda nešto što vredi 250 soma, pa si lud. Vidi, mislio sam da nam daš još par dana, malo uzmemo vazduha. Znaš kako ove ajkule odmah osete kad si u frci, ubijaju cenu. Osete, majkin ga nabijem. Eto, to ti je to. Nije loše, nije loše. Ti bi mogao da pišeš neke romane, bajke. Dobro ti radi mašta. Pa dobro, bre, Vrancov. Pa jesi ti normalna, jesi ti mene našao da radiš? Pa ti znaš da ja tebe čitam ko pesmicu, bre. Što, bre, lepo ne kažeš, Dule, nemam lovu i gotovo je. Pa šta, ti bi popizdeo. Pa naravno da bi popizdeo, što je logično. Ovo što ti pričaš, to je totalno nelogično, da ne kažem izmišljeno. I gde je ta šatro kuća, Švabina, u Pičkincima, niže Buljosovaca? Jo, bre, čoveče, odmah tu, 10-15 minuta brze vožnje. A kuća je u centru sela. Sela, kog sad sela? Selo Baranda. Mislim, Rošica. Lepo mesto, ono, vojvođansko. Izgleda fino, ko u Austriji. Mi se baš sviđa. Pa kako onda ja nisam čuo za to mesto? A jebi ga, nisam čuo ni ja dok nisam otišao da vidim kuću. Čekaj, Aki, kako se zove ono selo gde onaj glumac ima kuću? Koji glumac? Koji glumac? Onaj jedini glumac za koga si čuo, pička ti materi. Onaj bre glumac što smo mu maznuli džipa, je. A taj? Ne znam. Ne znam. Kaka budala je. A čekaj, on je živio u onom selu... Smaranda. Smarand! Mentolu jedan. Smarand. Baranda! Znam ja da imam ovde u malom mozgu negdje. Pa ti kažem, odmah tu, dobar put do tamo, nema murije. Ljudi super, predusvetljivi. Tako, mislim, kuća je u centru Miloša Pocerca, broj 3. Eto, to ti je to. Pa jebi ga, Dule, ne bi te ja lago. I to je kao Švabino 1/1. 1/1. Pazi, sve mi govori da me radiš ko majmuna i da lažeš ko pas. Ali ajde ti poverujem, pošto ako sam te dobro shvatio, a čini mi se da jesam, bit će love za sve nas i to gomila para. Evo te, Dule, konačno si ukapirao, to ti kažem. Pa što onda mali dripac nije došao sam i rekao, Dule, izvini, nemam pare, znam da je ponedeljak, ali imam kuću. Pa si rekao da ja dođem sam i da ga ne dovodim, samo da ti donesem pare. Jeste, ali ti nisi donao lovu, jebi ga. A ovamo trošiš kredit kod starog ortaka, jebi ga. Eto, što on nije došao lepo? Zato smo sad egal, nema više mi tražiš nikakve usluge, radimo samo čist posao i čao. Dobro, u redu. I onaj, reče mi onaj dripac, kako mu beše ime, da je Švaba uzeo one poker aparate. Jeste uzeo. To ćete mi dofurate gore na Bežaniju, to vam je kamata što oliko dugo čekam. Nema problema, uzmi. I nešto ja tebi da kažem. Za ove jakne i ove lažnjake parfeme. Pa jebote, čoveče, što bar nisi to Gucci napisao kako se piše? Ma to ovi Bugari, majke ga, nepismene. Pa ne možeš da veruješ, pre neki dan sam morao da im vratim 100 DVD playera, napisali to Biša na njima. To Biša mesto to Šiba. Ma Bugari su čudo, bre. A što jakne? Jakne su do jaja. Ti kožne jakne na ovu vrućinu. Malo su ono, demode. Ma ti si kao neki kurče poznavalac mode. Dobro, svejedno, moram i onako ovim Akijim rođacima iz Benkovca da dam nešto. Rade, momci kola, ubijaju se od posla. Oni će da odlepe na te jakne. To je za njih hiha, tako? Sve u svemu, Vrancov, imaš sreće. Ja si mi ga zavuko, svaka ti čast. Nema veze, ima i Dule pacav dušu. Uzet ćeš te parfeme i jakne iz njihovog golfa i prebaci u našu makinu. Ajde. Dobro, Dule. Ajde, bit ćemo u vezi. Zovem ti čim nađem kupca. Važi, nemoj mnogo da mi to produžavaš. Ja sam ti rekao da ulazim sad u veliki posao, treba mi svaki dinar. To mi je igranka života, čuo? Dobro, bre, sve pod kontrolom, ajde. Ajde. Alo, Srbine, ko je reče da je ona ulica? Jebem li ga sad? Pa rekao sam ti malo pre Miloša Pocerca, ne. Nekog narodnog heroja, Vladimira Nazora. Tebi je mozak ozbiljno oštećen.
Dobro, nema veze. Slušaj, reci onom malom da nisam zadovoljan njegovim ponašanjem. Imam s njim jedan poseban razgovor. Si čuo? Ajde. Duki, meni je dosadno. Piže za animacija. Gledanje serije omogućila vam je Hypo Alpe Adria Bank. Jedan deo svake noći imam tuge dovoljno za život ceo. Noć postoji samo zato da bi meni bilo teže i da sanjam tvoje usne što pred zoru nekud beže. Bežiš od mene, ljubavi, bežiš od mene, ljubavi. Vile kažu, to je ljubav, to se tvoje misli bore. Bežiš od mene, ljubavi, bežiš od mene, ljubavi. Bežiš od mene, ljubavi. Svake noći sve je teže, jer ti nisi tu, jer ti nisi tu. Svake noći sve je teže, jer ti nisi tu, jer ti